to je jako bitno, zato što je uopšte odlučiti se neku fizičku aktivnost je, zahteva jedno vreme i odricanje i nije lako sprovesti. Zato je jako bitna uloga trenera koju on može tu da odigra u smislu motivacije i pravilnog doziranja treninga. Treba odabrati vrstu rekreacije koju skladu sa našom prirodom i poslom, jer je to naše slobodno vreme koje treba da provedemo na mestu gde se osjećamo jako lepo. Na putu napretka, pored volje vežbača koju on pokazuje, veliku ulogu ima trener koji će dodatno motivisati i naravno dozirati trening pravilno. Da bi fizička aktivnost imala benefite, trening treba da bude doziran. Šta to znači? On treba da bude prilagođen svakom vežbaču prema njegovim godinama, njegovoj formi. Da li je on u formi ili je pravio neku veću pauzu. Zatim poslom kojim se bavi, da li je pod stresom, zdravstvenim tegobama, ukoliko ih ima, kao i naravno treba da bude prilagođen njegovim željama i potrebama, što je osnovno da bi vežbač uopšte krenuo da vežba. Tako da ja mogu reći to da je to jedna uzajamna saradnja. Jako je bitan bio ritam, obratiti pažnju na to, jer se on svakog dana naravno menja i nekada se osjećamo poletno i da smo puni energije, a nekada jednostavno osjećamo da nemamo energije i da nam je sve teško da urodimo. Dobar trener to primećuje i naravno sprovodi trening pravilno, da on jednostavno se posle treninga osjeća dobro i da je pun energije. To je poenta da primetimo. Zatim je bitno da rekreacija treba da bude u funkciji svakog dnevnog života i posla. Šta to znači opet? Ako predoziramo trening ili ga nedovoljno doziramo, to on je jednostavno može dovesti do produžavanja perioda napretka ili da ga jednostavno blokira zato što imamo veliku upalu ili nismo opet zadovoljni aktivnosti koju smo radili, a onda to rezultuje jednim nezadovoljstvom vežbača, razvija se neko nepoverenje, a samim tim i pad motivacije da se sa rekreacijom nastavi.